Danas deca u Srbiji odrastaju s kompjutere i Facebook, a teško ćete ih vidjeti da se igraju negde na igralištu, a pogotovo ne onih igara na kojima je to moja generacija odrasla. Mi smo se lepo u moje vreme igrali lastiša, pa između dve vatre. Ja se i dan danas sećam jedne Maje Ranković koja nas je ubijala loptom. To ko se usudi da uhvati taj rizikuje da ostane bez vazduha maltene 100%. Čega smo se onda još igrali? Igrali smo se fulje, u stvari dečaci su uglavnom to igrali, to ona igra sa klikerima. Pa onda masne fote, to je bilo kada smo već počeli da čeznemo za prvim poljupcem. Evo, ja sam pitala neke svoje vršnjake, kojih se igara oni seći? A da li ja sam najviše volila da se igram učiteljice, da ja budem učiteljica, svi ostali da budu deca, ja da im nešto objašnjavam, šaljem ih u ćošak, dajem jedinice, dvojke i tako dalje. Ja kad sam bila mala nisam imala drugarice. Prvo drugaricu sam upoznala kad sam pošla u školu, tako da sam se igrala isključivo sa dečacima. Igrala sam fudbal, 2 na 2, ja sam bila golman. Klikeri, mitraljez, himen, imala sam i mač od himena i tako, svega toga što su se dečaci igrali. Javite nam kojih se igara vi sećate i da li se još uvek sećate kako se igraju. Naravno, ostavite svoje komentare na Fejsu Indeksa ili nam javite na broj telefona 011 40 40 470. Kuća dobre muzike.